pas toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman. Dobar dan, danas u gostima Mina Radović, slikarka, dobrodošla. Dobar dan, hvala. Ljubim ja tebe, mnogo si lepa. Hvala, također uzvraćam kompliment. to je i presudilo da te pozovem u emisiju, zaista. Šalim se, naravno, nisam znala da si rođaka mojih prijatelja, naravno bliskih, ali sam te zaista videla na nekim naslovnim stranama i beskrajno si me onako zaintrigirala. I onda sam, još kad sam videla si slikarka, onda sam tim preodreagovala. I naravno, tvoj talent je također zaslužen za taj deo priče, ali zaista, koliko izgled može danas da skrene pažnju na tebe, recimo? Koliko se ljudi interesuje više za to kako izgledaš nego što slikaš? Evo, vidiš, meni je pomogao u ovom slučaju. Da, naravno. S obzirom na to da si me zapazila, pa samim tim mi pozvala u emisiju i dalje se zainteresovala za moje stvaralaštvo, što mi takođe znači. Eto, ako si me pozvala iz tog razloga što ti se dopalo moje stvaralaštvo. Da si samo lepa, ne bi bila ovdje. E pa iz tog razloga vidiš da to može da bude i dobra stvar. Naravno. Ali dobro, ti s pomoć tvojih roditelja, naravno i Vesne i Ratka, naravno tvojih bliskih prijatelja, rođaka, pametno vodiš početak svoje karijere, što je dobro. Naravno, ne puštaš da te samo slikaju, naravno, nego praviš izložbe, vredno si i tražiš povode, naravno, za pojavljivanje, što je jako. Upravo, nemam ja ništa protiv toga. Obično ljudi skrivaju od koga su, čiji su. Ja ne, ja se držim, možda su to i neki moji crnogorski koreni, ko zna, ali smatram, nemam ništa protiv puta da samo čoveka privučem da zapazi moje stvaralaštvo. Znači, kakav god da je to put, u smislu da li je to neki, da li će nekoga privući zbog moje priče, zbog mog izgleda ili zbog Ratka i Vesne, na primjer, koje smo spomenuli. Vesna Mališić je naravno tvoja tetka, Ratko Božević je tvoj teča. Nemam ništa protiv, moje je da posvećeno radim. Pa dobro, oni su posvećeni tebi, što je jako lepo, nekako toliko posvećeni kao da si im dete. Prema tome, ovo je moja druga porodica, ja kažem. Dirljiv prema tebi i prema tvojoj karijeri, što je vrlo lepo. Nisu oni presudili da te pozovem, samo da znaš, nego ja sama. Što sam prvo pomislila. Dobro, došla još jedna. Hvala, hvala. Dobro, ti si zaista mlada, na početku si karijere. Izabrala si slikarstvo, naravno, da studiraš. Ili se sjećaš sad, recimo, šta je presudilo i u kom nekom vremenu da baš kreneš tim putem? Pa, negde čitav život crtam. Volim da crtam, volim da slikam, volim da se osamim i da radim. I stvarno, negde to je pratilo čitavo moje detinjstvo, što je takođe, ja to moram da opet pomenem Vesnu i Ratka, oni su pratili taj moj rad i negde je bila čak i Vesnina ideja da ja upišem kostim. I ja sam nju slušala, onako sam je pratila, verno, hoću kostim. Međutim, došla sam do neke četvrte godine gimnazije i išla sam redovno na pripreme za scenski kostim, to je to, to ja želim. U jednom momentu sam se zapitala, čoveče, pa ono što ja volim jeste široka četka, ogroman prostor, platno, kako ću sad pored toliko datog novca, ulaganja, fokusa na taj savremeni scenski kostim, da saopštim, da sednem njima i da im saopštim posle 4 godine priprema za scenski kostim, da ja njima dođem i da im kažem, ja to ne želim. I onda sam prvo otišla kod Ratka i razgovarala sa njim i on mi je rekao, slušaj, ja sam definitivno za tu opciju da ti ideš na slikarstvo, to je to. I onda mi on me negde podržao u tome i potom sam razgovarala i sa Vesnom i stvarno apsolutno nije bilo nikakvih problema. Ali kažem, prvo u momentu sam razmišljala kako ću ja da šijem, da krojim. I onda sam shvatila zapravo kostimografi koji imaju strast prema detaljima, prema koncu, igli. Dok u momentu kad ja uđem, na primjer, u butik i ja izaberem jednu, drugu, treću stvar, odmah izlećem i to je to. I onda sam shvatila da ono čemu ja pribegavam jesu zapravo ovo što sam rekla, široka četka, platno, i to je to, i da se osamim, na taj način stvaram. I samo sam otvoreno razgovarala sa mojima i na kraju sam izabrala stvarno ono što ja želim, što je moja ljubav. I to na primjenjenoj akademiji, je li tako? Da, na primjenjenoj akademiji. A reci mi, ko ti je bio profesor?
Stanko Zečević. Stanko Zečević mi je bio, potom smenjivali su se oni od godine do godine, potom Kolja Božović, Marko Lađušić, eto, uglavnom oni. Mislim, do duše Marko Lađušić... Ko je od ovog mladog sveta sa likovne scene bio s tobom u klasi? Od mlado... aha, pa sa mnom... ne znam koga bih mogla da navedem baš na klasi da se bavi sa naročito slikarstvom, ali uglavnom se bave konzervacijom i restauracijom, što je zapravo moj smer bio. To je kao podsmer slikarstva, samo sam imala 5 predmeta više. Ali generacija koja je bila ispred mene jeste Tijana Kojić. Onda takođe, ista godina, samo slikarstvo je bio Vuk Ćuk. Eto, znam, oni su dobitnici Veličkovićeve nagrade i znam da su gostovali u ovim emisijama, pa ih iz tog razloga i spominjem, eto. Aha, dobro, Vuk još nije bio, ali... A nije bio u emisiji. nisam ga nikako ukačila. Mislila sam da bio je Mate Đorđević i bila je Tijana, tako da bila je Maja isto. Njega pratim, Mate Đorđević je i stvarno volim njegovo stvaralaštvo i podržavam. Eto. Da. A reci mi, kad si se upisala naravno na slikarstvo, je to u startu neka tvoja očekivanja nekako ispunila? Pa negde jeste. Ono što sam u prvim godinama očekivala, što verovatno i svi sad studenti koji su prva, druga godina očekuju, da se njima posebno posvete profesori, da njih posebno uče ili otkrivaju im nešto novo. A onda jednostavno shvatiš u nekom momentu kad malo sazriš, kad uletiš u te krugove, da si ti kao umetnik prepušten sam sebi. I da moraš na sebi jedinstven način da preispituješ svoje biće i da dolaziš do svog impulsa, do svoje suštine. I onda kada to ukapiraš, a da su profesori tu koji mogu samo donekle da te usmeravaju, onda je to dobra stvar i zapravo to je, ja mislim, i ideja primenjene Akademije primenjenih umetnosti. Prvo je bio to neki štreberski, ja mislim, pristup, više ono kao pratiti svog profesora, slepo, onda traženja sebe, pa onda nekog pametovanja, onda gubiš taj neki bitan moment, a to je iskrenost, iskreni taj pristup stvaralaštvu. I onda, nakon nekog vremena, vraćaš se sebi nekako i onda tek počinješ da kapiraš akademiju. Bar se tako meni desilo. A jesi uopšte imala neke slikarske uzore? Ja sam čitavog života imala slikarske uzore. Aha. Kako ne? E sada to se naravno menja od godine do godine, kako preispitujem sebe, kako radim i kako menjam svoj rad. Tako nekako smenjujem i uzore duboko u sebi, u svojoj glavi. I sada to mogu negde da navedem neke, ali to su... Bacon, Egon Schiele, eto, Picassoata snaga, sloboda, mislim da je svakome u nekom momentu taj Picasso. Naravno, bila inspiracija, da. Da, inspiracija i uzor. Volim slikare kao što su Dado Đurić, Lubarda, volim Veličkovića, Acu Prijića. Tako smenju se, ali uglavnom pratim njihov rad i nekako kada se odlučim za... jednog slikara, da ga pratim i da ga sledim, volim njega da sledim, da počnem da dišem sa njim, da negde, da upijam tu energiju, ne volim konstantno da istražujem slikara, što se onda negde čovek i pogubi. Naravno. I onda volim da sledim nekog slikara, nemam ništa protiv toga da ostaneš blizak sebi, a da opet imaš uzor, to samo može da ti pomogne da dalje napraviš. Naravno, a dobro, ono što je dobro, ti zaista ne ličiš ni na jednog od ovih svojih uzora, tako da tvoj rad je potpuno drugačiji. Naravno i ne pokušavaš da kopiraš što je u redu. Tako da u toj varijanti nekoj... Volim da osluškujem. Jer to onda indirektno pomaže mom stvaralaštvu. Naravno. A reci mi koliko si za vreme studija posjećivala recimo izložbe ovde u inostranstvu, muzeje takođe, si se trudila recimo da na taj način neki prosto još obogatiš sebe i... Jesam. Čak mogu da kažem da mi je najinteresantniji period bilo za obilazak muzeja, posetu Buvuru, onda Louvre. U momentima kad sam učila istoriju umetnosti. Nekako
nekako istorija umetnosti je za mene važan predmet i zaista smatram da je neophodno da svaki umetnik, posebno ovi koji se bave likovnom stvaralaštvu, da negde da stvarno detaljno i studiozno izučavaju istoriju umetnosti. I meni je značilo, na primjer, eto, poseta Parizu i konstantno vraćanje Parizu i posete muzejima, eto, u tom periodu kad sam učila, zato što sam onda i poredila i negde se tražila i u tom nekom periodu, da, sad volim da odem, naravno da, s tim što mislim da je u toj fazi, znači, učenje istorije umetnosti, da mi je tad bila od najvećeg značaja poseta muzejima. Aha. Dobro, ovde muzeje ne rade godinama, tako da ovde ne možeš tužno. Da... Tužno. Jeste, se muzeja Cepter, naravno, koji je... Tako je, koji je sjajan. Jeste, naravno, jeste, i koji značujem godinama. Ovakvim kakve jesu godine, da, bez muzeja. A koliko posećaš Beogradske galerije, recimo? Ili ideš redovno na ne moraš to otvaranje, naravno, ali da pratiš, recimo, likovnu scenu našu po tim privatnim galerijama i ovim Pratim, moram biti iskrena, da ne idem sada po nekim uličicama, da istražujem, da pošto poto vidim, ali ono što mi je ritual svakog jutra, da popijem kafu i da Knez Mihajlovim Kalemegdanom prošetam svoju kucu pre odlaska u atelje i samim tim svratim do Akademije nauka. Eto, sad volim i taj moment do Progresa ili gde već izložba u toku, do Ceptera, onda potom Ulusa. Volim da posetim te galerije i redovno pratim, mogu reći, eto, i daju da se uđe s kucama, pa onda, što da ne, Boni i ja redovno pratimo izložbe.